Knjiga Otkrivenje predstavlja završetak pisanja Biblije. Ništa nije izostavljeno, ništa nije ostalo nedorečeno. Jasno je prikazano ispunjenje Božje namere, od samog početka do veličanstvenog završetka. Svedočim svakom ko čuje proročanske reči ovog svitka. Ako neko doda nešto ovome, Bog će njemu dodati nevolje koje su zapisane u ovom svitku. A ako neko oduzme nešto od proročanskih reči koje su u ovom svitku, Bog će njemu oduzeti udeo u onome što je opisano u ovom svitku, neće mu dozvoliti da jede plodove sa drveća života i da uđe u sveti grad. Onaj koji svedoči o tome govori, da, dolazim brzo. Amin, dođi, Gospode Isuse, neka nezaslužena dobrota Gospoda Isusa bude sa svetima.